Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal Ljubitelji serije Manitoli, Fatalna ljubav i drugih turskih serija. Mnogo se puta pitamo kako je to na setu serije Manet, kako to izgleda. Evo ja sam malo čačkala i našla sam kako to izgleda iza kamera kada Seher i Jaman Koliko vidimo, Jaman govori Seher da ona prva kao pravi džentlman ide ispred njega, na krevetu se nalaze pokloni. Mnogi su ovo protumačili kao nešto što nije bilo viđeno na setu, to jeste da nije bilo viđeno u scenama, dok ima oni koji komentarišu da je ovo upravo scena iz serije. Šta vi mislite, drage moje, da li je ovo scena iz serije ili se ovo zaista dešavalo iza kulisa snimanja i malo ko zna za ovo? Ja sam to uspjela da pronađem, da malo pročačkam, tako da neki kažu da nas očekuje uskoro mnogo lepih stvari između Sehera i Jaman, da će biti mnogo lepih trenutaka, romantičnih, ali da onda nažalost kreću malo i turbulentnije stvari.